Ovo je drugi svet, precenio sam sebe, mislio sam da mogu 10 mjeseci, zažalio se ša cimerama, cimerkama. Jovana Ljubisavljević i Nenad Aleksić ša našli su se u istoj situaciji kada su ostali bez partnera u spoljnom svetu zbog onoga što su započeli u Zadruzi 4. Oni su razmenili svoje iskustva pa se jadali jedno drugom. Ovo je drugi svet, precenio sam sebe, mislio sam da mogu 10 mjeseci. Rekao sam da mi više ne spominju spoljni svet, rekao je ša. Ja sam se zeznula, zeznuo si se i ti. Zato što smo oživeli ovde, a glava nam je bila van. Ali nisam ja mislila na ljude, nego sam na njega. I onda kad sam odlučila da prekinem i gledam sebe, osudili su me, govorila je Jovana. Ša je kasnije porazgovarao i sa Franom. Ja ne znam šta će biti sa mojim rođendanom, jer su mi sve kartice kod Iki. Zaslužujem da se polije benzinom, stvarno, kukao je ša. Nemoj, molim te, opet te priča, rekao mu je Fran.